dobrodošli u novu epizodu na naših HB Gaming kanalu. I s nama je moj drug, pozdravi. I pozdrav svima ljudi, ja sam ItzUros, sam normalno sa kanala ItzUros i danas igram za nešto HB Games. Link u opisu videa. Kanala. Ćeš na centar ili da idem do tebe, mada? Ne znam, ajmo na centar. Ajde, neko će nas srušiti sigurno. I nas izvinite ljudi ako vidite da smo nubovi, pošto jesmo. Da, pošto jesmo. Jedna od većih nubara ovdje na Mojangu. Ja nemam više blokova. A, da. Moram da postanem drvosača. Da, ja. Nemam blokove. Šta ti imaš? Ja imam samo pečaljku, malo hrane i stele. Ja imam pečaljku, drvo, lubenice. Ja bukvalno imam jabuku, lubenice, pečaljku, drva i... Pa dobro, vlasno sve dobijemo zajedno. Da. Mario MC već umro. Okej, ajmo se svi... Ima i gore čest, Neko će me srušiti, ali ne treba da idemo na centar. O, naš sam Ender Pearl. Ne, neko me gađa, umre s tim. Posle nema što da gađam. Ti umro? Ne, ubio me ne... A daj, nemam ni mač, da pustam još ono. Što? O dobro, živ sam, upusam u vodu. Ajde, sruši. Aj opet tu, dobro je, ušao si. Znam. Dakle, jesi ti onaj pored? Da vidim. Da sreće imam... Jesi, evo pored tebe, okreni se. Sreće. Idemo jedan za drugog. Gde su česte ljudi? Put, proko. Aha, evo. Ima Tony Glowstone. Dobio sam zlatnu, golden, zlatnu. I ja dve. Ja sam jednu za čarame. Ja nisam, ja sam samo žela. Imam mač, imam svode. Propo. Vratno će to i da se desi, čekaj. Ajde bre Uroše, briđaj se do mene. Bre, desi. Aha. Što ti? Da. Nemam pantaljone. Pantalones. To sam to isecio video. Isetit ću. Ne! Sada spektatuj. Da vidiš kako sam ja MLG Pro, gledaj sad. Vidi kako sam ja MLG Pro. Gledam te. Kako sam dobar. Samo... Mislim da su ljudima pukuju zvučnici. Kako si šta tako? Izvinite ljudi, ja popravku platit neću. Što si sada rekao? Ne, nema što. I da, malo je glupo što su ovdje oblaci i sunce dole. Kuce leave. Evo, kucam. Evo i skutam. Nije ništa slobodno, vrati. Sa ekanom. Hoćemo još ovu partiju i ovu i sljedeću i to to, a? Da. Ajde. Da, bi dobro. Evo ga, 14. Ne. 19. Ne. 3. Ne. Ajde, nek nešto bude slobodno, brate. 22. Ušao i ja. Dobro je tu smo. Opet ova mapa. Pa slušajte mi, gdje sam MLG Pro. Pored tebe sam, vamo. Pored tebe sam. Kao da znaju da timujemo. Da. Sad znam da mogu da razbijem ovaj glovni Sonic. Su ovo neke nove mape ili se meni čini? O, daj mač. Nisam dobio weapon, brate.
A možda i nismo, ali možda i ovu nisam propao, dobio sam dijamantski mač. Imam i za tebe Mač. Iron mač. Super, dolazi vamo. Imam samo jedan ender pearl. Ajde, ja ću doći po tebe. Gledaj sad MLG parkour pro. A šta sam uradio? Zasmetala mi ona gore. MLG parkour pro. Ništa, spectatujemo sada ItzUroša. ItzUroš, zvani MLG pro. To ćemo da ga nađemo. Da se shvatim noob u Skyward. Evo ga, gledamo ga. Ajde Uroša, možeš ti to. MLG, dobro je. Nisam pao, držim shift. Drži shift ti nije dovoljan, ne? Ljudi, to je to, mi smo MLG provovi. Da. Kad ste videli najbolji igrače u Skywarsu. Znači, bolji smo od Huahvija. Da. Hoćeš još jedno da završavamo ovdje? Aj još jedno. Ajde, 10, a nema. Aj još malo da se izbrukamo. 24. 24 ušao. Desi. Ne vidim pola, vidim samo jednog lika. Dvoje. Ja. To, pa ne znam, ja sam poveću čankove. A meni babu. Meni ne baš. Idemo, brate, treba sad da budemo MLG pro kao je prošla partija. Da. Baš toliko. Znači mi igramo svaki dan, mi smo MLG provovi. Provovi. Sad, aj na centar, brže, imam ender. Ne! Ovo će samo ljudi da vide u videu, Nije, spasi se nekako. Zabagovo sam. Evo na centru sam. Bro te zabago i umro sam, super, MLG pro. Lik, fuck off. Ljudi, vidjeli ste MLG provove. Koji su pali s ostrva. Si umro? Da. A mi smo bukvalno jedini koji su umrli. Ok, ljudi, ja mislim da ovdje već došlo vrijeme da završavam epizodu. Da.